završimo ovaj intervju na srpskom. Pošto ti učiš srpski. Da, učim sad. I jako ti dobro ide. I jako si tome posvećen. Ponovi, ali jako posvećen. Šta znači posvećen? Devoted. Aha, da. Pun mi je za strast. Da. Teško mi je jezik, ali verujem da gde ima volje ima i načina. Bravo. Ajde reci nam malo o tom tvom učenju srpskog. Kako učiš? Da li si angažovao nekog učitelja? Mislim, rekao si sad da ti je težak. Koliko već učiš srpski? Kako ti je prosto iskustvo? Prvi kad sam za početak, kad sam počeo da učim, imao sam učitelju koji mi je pokazala gramatiku, izvini, do đavola se pada živa. Ali da, i onda uglavnom gledam filmove i serije, to je definitivno od pomoći. Koju seriju gledaš? Ja sam gledao serija se zove, izvini, Jutro će promeniti ne sve, ili Jutro se promeniti neće. Ne sjećam se tačno zove, ali... Jutro će promeniti sve. Jutro će promeniti sve. Ima pesmu i tekst za pesmu je različit nego za seriju. Ali također ja sam gledao seriju zove Kriza. Kriza? Da, Kriza. To se o čemu radi o čoveka koji ima brat, ima čerka i svoj život, da li je tvoj, his life? Njegov život? Njegov život je malo je teško. I rekao si mi da koristiš neki podcast za učenje srpskog jezika. Možeš da nam ispričaš samo malo o tome, da predstaviš taj podcast, da bi možda i neki drugi ljudi koji žele da uče srpski možda počeli da ga koriste? Da, to se zove Serbian Language Podcast. Jako mi se sviđa to, ima puno za informacije. I to je definitivno od pomoć za mene. I učio sam stvari koji je, na primjer, padeži. Padeži je teško za ljudi iz Engleske. Zbog za mene nema smisla, ali kad učiš i možeš da vidiš zašto je bitno. Da. Dolaziš u Beograd, mislim u Srbiju, 14. oktobra. Koliko ćeš biti i jesi nešto isplanirao kako će taj put da se odvija? Prvi idem u Novu Sadu i za 3 dana i onda vratit ću se u Beograd za kako se kaže for the rest of the trip? Za ostatak puta. Za ostatak puta. Dobro. I htjela sam